Ajde, paja, paja. Miša, ovo mi neko samo da leže. Kaj, potpuno, pođe. E, kad ozdraviš da vežba. Obavezno. E, ovo je osim na drmo. Jovana, ti na gredu. Da, evo sad sam ja. Danas u Skojevskom naselju prisustvujemo otvaranju proširenog, da kažemo tako, vežbališta. Ovde smo danas uz pomoć javnog preduzeća Gradsko zelenilo dodali sprave na već postojeći teren i očekujemo da se još veći broj mladih bavi aktivno sportom u Skojevskom naselju.